Nakon ovogodišnjih i božićnih praznika tradicionalno se obeležava i doček srpske ili pravoslavne nove godine. Iako nije zvanična i ne diže se pompa, u noći 13. januara veliki broj klubova, kafića, gradskih trgova organizuje manifestacije povodom proslave. Bićemo kući sa porodicom, ja, supruga i deca. Tu obližnji kafić pozitiv, malo onako, bez veze, nije neka velika proslava, samo da se obeleži. Moje iskreno mišljenje je da Srpsku novu godinu, nažalost, ljudi ne slave, ali mislim da treba da slave za razliku od ove svetske. Sa svojim roditeljima i porodicom. Ne slavim Srpsku novu godinu. Neka to bude samo u miru, zdravlju i nekim lepim željama, pa opet je proslava. Ispred svoje kuće u Surduku, tamo na Šoru, što mi kažemo Sremci, ložit ćemo vatru i čekat ćemo Srpsku novu godinu. Srpska nova godina se još naziva i Mali Božić, tako da je običaj da se 14. januar dočeka u spaljanje badnjaka. U domovima bi trebalo da se nađe praznična trpeza sa neizostavnom novogodišnjom česnicom.